To je. Imate. Znači imate pravo na 2 pitanja. Kao retko gde, ko kad uđete u trgovinu, onaj odmah ide za vama, misli da će da ukradeš nešto. Ili bilo gde nemate prava, guraš se, moraš preko reda. To je, ako uđete u dućan i prati vas frajer koji radi tu, misli da ćete nešto da ukradete, imate pravo da ga udarite. Po tarotu. Da. 060-6030-31. Imate pravo na 2 pitanja.